Ima puno talenta, mislim, tu su, ima baš puno ih ima. I svi te što ulaže, znači 100% u to, ja ih poštujem i znam da mogu i za neke koje možda mi ne mislimo, svaki koji daje 100%, to se može brže okrenuti. Možda samo taktiku promeniš. Ja sam možda samo taktiku u glavi promenio od onog borbe, pa sam zato puno napredovao. Nemam pojma. Jesi bio na, bio si, jel tako? Ti si bio involviran u onu, no ti nisi baš bio involviran, ali kad su se Stefan Zvjer i Vasi, jel tako, šorali u ringu, šta je to Da. bilo? To će ljudi sigurno pitat. Evo, kad god dođe neko vezan za to, uvijek me to pitao. Ja to nisam gledao i nisam bio tamo i nije bila neka snimka, je bila bez veze. Kako je to izgledalo? Na kraju si ti okej ostao s njima u dobrim odnosima, jel tako, ili ne? Mislim, mi se ne čujemo, nismo se prečuli, tako da nije neke Čekaj, razlike. ti si bio u kutu Stefanu Ja Zvijeri, jel sam bio tako? Stefan Da. Zvere, On čak da. i nastupa pod slovenskom zastavom, iako nešto ima i... Stvarno, to nisam znao. Mislim da je, da. Evo, neki dan sam negdje gledao grafiku. Snimka, ja provjerio da li Stefan Zvijer nastupa pod slovenskom Ja zastavom. mislim da ne. Pod slovenskom zastavom. A Nekako mi je možda su mu ostalo... stavili gore, to je možda da su... Nekako A mi je ne zato što ostalo u bi on glavi. zamolio, ne verujem. Ali Stefan je ekstra momak, on je Ja jedan... da je, i on je dobar borac. Dobar On borac, je dobar stvarno, borac. vrh, Tu bi vrh. želio upocrtati. Po Srbiji. Ajde u Kini, piši Stefan Zvjeri u ukucaj Megdan. images na Google. Negdje mi je ostalo da su ga negdje predstavljali kao Slovenac. Ako se A, da, evo. teško verujem, teško verujem. Da, možda sam zabrio. Možda su ga Megdan stavili tad, Ne, možda sam pošto je bilo zabrio. to, Ma znaš šta, ja neko je vidim toliko tih rastao. podataka Ali tako da Stefan je pričam isto često vrhunski borac, mislim, on može baš dosta napraviti. Isto je fokusirano 100%, tako da od njega možemo isto puno očekivati. Taj meč sa Vasom, ja ga vidim da bi mogao on to 5 puta bolje da odradi. A da, prošlo kako je bilo, ja mislim, nije bio spreman na to da Vaso će ga tako dobro rušiti, to je stvarno Vaso tada dobro radio. A šta je taj kraj meča ispao, glupo je to ispalo da se mene pita. Bilo je 100 greški iz 100 strana, tako da iz... Šta je, znam, To im je dobro, bio mislim, prvi event. Aj, mislim. ali činjenica je, to je show, to ljudi vole gledat, tako Mislim, da... tu mi je bio od organizator, ovaj, Aleksa Balašić, kaže da video ima ne znam koliko miliona pregleda, te šore, ja to Da, nisam ni vidio. verujem. Kaže da je to ono eksplodiralo kad se to dogodilo i svi su mislili da je namješteno. Da. Ne, kako nije Kaže, bilo? nije bilo Nije, namješteno, mi smo se ništa. bojali, unutra nije bilo Ništa nije namješteno. bilo. Sve je super ispalo. Jedino što se meni nije sviđalo, ono, neke stvari s njihovih strana, ono, recimo, kada je moj trener digao ruke, pa oni skaču na njega, to mi se nije sviđalo. I na Stefana, recimo, on isto nije htio da se meša, pa su skakali na njega, ali dobro. Mislim, to je teško je reći kad je taj žar, sve, nemam pojma šta da znam. Nebitno, toliko sad, Ma verovatno. nije ni bitno, ma Ma nije ni da, bitno. bitno da ljudi su volili to i Bila je na kraju to, dobra da, šora i kako god, da. kažem, evo, bio mi je tu i Miša Bačulov, oni guraju SBC, bio mi Aleksa, guraju Bože Megdan. Megdan, ima onaj CFL i to je super. Što više i evo, drago mi je da Miran radi dobro, svi su ga nahvalili. Mislim da je, treba nam što više promocija. Treba se Istina. konstantno I nešto onda će događati, oni svaki malo da tjedan, se bore ko će bolji. točno, to nam treba. Jer nije naš, nije dobro reći, ej, gle, ovo moja je super, ove nisu super, jebi ga, ajmo samo jednu raditi, onda to nije dobro. Ja mislim da uvijek kvaliteta proizađe na kraju iz nekog natjecanja. Evo, sad će neko reći, sad si ti rekao kako je Miran odradio odličan posao s borcima. Sad će neko drugi reći, gle, ja ću odraditi bolji, ja ću dovesti bolje Da, borce, da. ovi su doveli Išije i Lopez, a ovi će dovesti Gluhaka i Da. tebe, pa će ovaj nekog trećeg. A i to, tada, Fight Site može o nečemu pisat, cijela Istina, scena se diže istina, sto i mi posto. možemo nešto raditi. A ovo ovako, naš, 2 put godišnji event, o čem ćeš pisat? Samo u UFC-u, Da. onda ljudi gube... UFC, da, ne zanima ih toliko koliko Da. njih regija A zanima. naravno, ne možeš, pa Da, pogledaj da. u Poljskoj šta se događa. Stari, pa tamo nikog, UFC dođe tamo, bio sam na UFC-u u Krakovu, poluprazna dvorana, Krokap, main event večer, dijele karte. KSV prodaju 50.000 ono za par sati. Jednostavno, oni obožavaju svoje borce. Pa KSV samo ima ono, kad pogledaš po Fight Cardu, sve Poljaci, Poljaci, Poljaci. Jednostavno cijene svoje. I to mi se sviđa. Tako bi, mislim, svi na ovom Da, području Poljaki trebali. baš kakav oni biznis od toga rade, to je... Pa kad znaju.